gdje ste ljudi? Evo nas ponovo na mom kanalu, Aleksandar Jantić. Ja sam odlučio malo danas da snimam pitanje i odgovore. Za danas imamo 30 pitanja. Evo ih ovdje, vidite. Tu su pitanja. I htio sam da vam se zahvalim za 20 subscribera. Samo sam 2 dana snimao ove epizode, 2 dana mog YouTube kanala i odmah sam zaradio 20 subscribera. I ajde da počnemo prvo pitanje. Prvo pitanje, imaš li konzolu? Ako mislite za ručku, tako se zove konzola, ja trenutno nemam, jer nemam ni PS4, ni FIFA, ni Xbox, zato da nemam. Hoćeš li snimiti virtual tenis? Virtual tenis ću snimiti, ali ako uspijem da ga skinem ili da prebacimo od nekog. Hoćeš li snimiti Counter Strike? To treba da mi dođe drug, pa da mi skine Counter Strike 1.6. Koja je po tebi omiljena puška? Kalaš, AK-47 ili MK4? U meni je bolji Kalaš, zato što ga gotovo ubiješ od 3 metka, MQ5-6, zato mi se sviđa Kalaš. Šesto pitanje, kako zabiti gol? To ne znam. Nabroj 5 igrača Reala. Iker Casillas, Ronaldo, Pepe, Xavi Alonso i Benzema. 5. Idemo na 8. pitanje. Koji ti je omiljeni košarkaš? Onaj što igra u Partizan, Dušan Kecman. Šta je po tebi bolje? PES 13 ili FIFA? Po meni je bolja FIFA zato što je bolja grafika. Igrao sam kod mog druga Nikolu, on je tu blizu mene i igrali smo kod njega. 10. pitanje, da li si zadovoljan svojim subscriberima? Puno sam zadovoljan i uskoro ću, ako popravim danas ili presutra taj program, treba uvijek da mi dođe da mi popravi. Napravit ću specijal za 20-25 subscribera i to će vidjet ćete. 11. pitanje, donesi nešto iz dnevne sobe. Sasvim. Idi donesi ono tamo. Ono je tamo, donesi, da gori sveću. Sad će, izvinite, sad će donese moj brat. Jedno. Da. I evo ovo. Idi prati. Kopiraj 10 bre ljudi kao što Serbian kaže. 10 bre ljudi! Evo nas ponovo u Serbian Games Bio, mi ćemo danas igrati Minecraft. Idemo na 13. pitanje. Donesi igračku svog brata. Gdje je sad stavio? Sad ću, čekajte. Evo. To je moj čip. On je rekao da je njegov čip. Ja sam veliki, imam 10 godina. Tako da ne igram se sa igračkom. 14. Digni desnu ruku. Čekaj. Lepa. 15. Pokaži tvoju podlogu za miš. Evo vidite. Kako su drugo pitanje. Ima ne. Ajdemo na drugo pitanje. 9. Aha. Nisam se. Donesi neku knjigu. Donesi neku knjigu.
Kakva su bre ovo pitanja, samo me šetaju. Ajde, brže. Evo moja knjiga iz likovnog. Vidite kako je. Eto vidite. Sad prelazimo na 17. pitanje. Ispričaj neki vic. Čekajte da se sjetim. Evo, sjetio sam se jednog. Perica pita mamu, mama, da li, kada ljudi umru, da li se pretvore u prašinu? Naravno, sine, naravno, mama odgovori. A Perica će, onda je neko umro ispod mog kreveta. Eto, vam jedan vic. Ako se pobiju Serbijan i Cile, koga bi branio? Uzeo bi motku i obojicu. Još više pravio. Hajdemo na 19. pitanje. Da li piješ mleko? Sad si me pitao. Pa pijem dvomesečno 4 puta. Nono sa keks. Hoćeš li snimiti Chicken Invasions? Hoću. Ali rekao sam vam, nemojte mi pisati hoćeš li snimiti. Ja sam lepo rekao da ćemo da snimamo igrice kada ja popravim to. Nemojte da mi pišete. Najdemo na 21. pitanje. Imaš li router? Router imam, eno ga tamo, ne vidi se. Imaš li kućnog ljubimca? Kako su bre ovo pitanje, eno ga tamo. 22. 23. Imaš li zastavu Srbije? Jao. Sad го несе горе. Sad го несе, sad. Ovo čuho mi se zaglavi. Evo je. Srbija. Je lepa? Imam već gore, ali moram da iskidam. Imaš li telefon? Svako mečetu. Kako su bre ovo pitanja? I nemam ja moj telefon, ali imam tamo drug. Da li se prašiš Herobrina? Ja Herobrina se plašim. Da, plašim se. Evo, dobro sam rekao. Evo, doneo je jedan telefon. Gledajte. Gdje ga radi? Treba. 26. pitanje. Za koga navijaš? Ovo je vrlo zanimljivo. Partizan! Imaš li sliku kad si bio mali? Jel vidite ono tamo? Ono. Eto. Vidjeli ste sliku? Kako? 28. pitanje. Kako se zoveš? To ćete morati pitati mog druga Nikolu. 29. pitanje. Nabroj 3 igrača Barcelone. Pedro, Messi, Victor Valdez, Xavi i Iniesta. Ajde, 5 igrača. 29. I zadnje pitanje, što će biti to za danas. Poljubi desnu ruku. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Zašto si isključio? Zašto si isključio? Bre! Sad moram opet da snimam. Mama, vidiš traka. Umerite, ne mogu više da izvaduješ, to ćete u pepelu.
Ti misliš to je igračka, da vadiš kabel i da stavljaš? Da to ti padne će. Golju